Gde sve planinarite? Svuda. Svuda. U našem društvu. Kojem društvu? Društvo, planinarsko-smučarsko društvo Borkovac iz Rume. Svakog meseca organizujemo barem jednodnevne akcije, a ako pogledate malo po internetu, vidjet ćete da jako veliki broj planinarskih društava svake nedelje neko negde ide. Da. Kada nađemo ono što nama odgovara, nazovemo, prijavimo se, idemo sa drugim društvima. Inače, mogu vam reći da ja planinarim nekih 5 godina i za tih 5 godina sam video mnogo, mnogo, mnogo više ove naše prelepe zemlje nego za prethodnih 45. Zbog čega je to tako? Niste imali vremena onda ili sad imate više? O čemu se radi? Jednostavno što vojnički poziv zahteva angažovanje celog čoveka. Osim toga, i tada sam se bavio folklorom, ali za planinarenje ipak nije bilo dovoljno vremena, jer planinarenje zahteva mnogo duža odsustvovanja, što ja tada nisam mogao sebi da priuštim. Kada sam prestao da radim, onda sam i video da postoji to naše planinarsko društvo i krenuo sam i od prve te naše akcije koja je bila 2006. ja nisam preskočio nijednu. Recite mi baš kako reaguju kolege planinari iz Šumadije, iz onih brdovitih krajeva, kad kažete vi ste predstavnik planinarskog društva iz Srema. Pa gde vi planinarite tamo? Jel budete reakcije? Pa da vam kažem, gde god da odemo, jaki smo. Jaki smo. Nije da se hvalim sad. Evo, hvalim se da smo jaki u folkloru, hvalim se da smo jaki u planinarenju, pa u čemu nismo dobri. Ta naša Fruška gora, koliko god izgledala i bila mala, ona je toliko zahtevna za ta planinarenja da mnogi koji dođu iz Bosne i Slovenije, ljudi dolaze sa raznih strana, iznenade se i kad prođu tu našu malu, nikakvu, nisku planinicu, brdašce, što bi se reklo, odu mrtvi umrni odatle. Odmah da kažem, vezano za to, svakog drugog vikenda u maju mesecu se organizuje maraton na Fruškoj gori, to verovatno vi znate, Fruškogorski maraton, na kome se okupi 10-12 hiljada ljudi i dolazi sa mnogo strana, iz inostranstva, ne samo iz bivše Jugoslavije, nego baš i iz inostranstva, iz Bugarske, iz Mađarske često, iz Rumunije. I kažem vam, ljudi se iznenade tom našom malom planinom, uslovno rečeno malom, koliko je ona zahtevna i koliko je lepa. Vi rekao ste da je u društvu više ljudi, da su uglavnom ljudi u nekim zrelim godinama kad su rešili neke svoje probleme i obaveze. Ja ovde ne vidim da tu ima starih ljudi, uglavnom su mlađahni, što kažu. Srećem, pa nije ovaj... Nije snimljeno u krupnom planu, pa se ne vidi. Aha. Pa se ne vide lica, inače, kažem, to je moja generacija plus minus 10 godina. Gospođo Saveta, za vas, kada se čulo malo šire, počeli su da se raspituju mnogi stručnjaci iz sfere etnologije i etnomuzikologije, pa ste se tako i našli u analima nekih stručnih tekstova, je li tako? Da. Pa, ja ne znam kako su ljudi do toga došli, znate, to ide, tako se brzo širi. Ja sam sad imala 4, 5, dvoje su etnolozi, etnomuzikolozi koji su završili, a 3 su koji su sada na diplomskom i hoće da uzmu to sremsko pevanje ili svatovce ili nešto. Ja kažem, šta hoćete, evo ja sam tu. Onda kad dođu kod mene u stan, ja već imam tu, imam veliku sijalicu koja služi umjesto velike rasvete, onda isključim sve iz kuće. I sad zadnji put kad je bila ova devojka došla, je u 9 ujutru, otišla je u 9 uveče. Mi smo stalno nešto, ona je donela da snima, diktofon, ja sam pričala, pevala, ona me je pitala i eto, kažem, punih 12 sati smo radile to. I onda oni jedno od drugog čuju. Inače, profesor Dragoslav Dević, koji je etnomuzikolog i naš prvi, kako oni kažu, folkloraš, on je prvi to predavao na fakultetu, na muzičkoj akademiji, on je to, skupa rekla sam, nisam to rekla, mislila sam da kažem sa Jovankom Sečanskom, koja je naša i zemljakinja i moja prijateljica, i tako su se
složili neke kockice, da smo mi počeli da, da napravimo taj jedan projekat. Jovanka je to napravila i to je ona autorizovala kod Srpske akademije nauka i mi smo dobili dozvolu da možemo da kao u saradnji sa Etnografskim muzejem, da možemo da koristimo to u saradnji sa Etnografskim muzejem, da pevamo. Pa smo bili i ovde u Subotici, i bili smo i u Rumi dva puta, i u Staroj Pazovi. Eto, kažem, ja sam posle bila i u ovom Pirotu. Nije to toliko puno, u Beogradu nekoliko puta, nije to popularno. Ja bi sad možda iskoristila priliku da kažem. Meni ljudi kažu, ej, ja pevam astalsku pesmu. A to su pesme koje mladići pevaju tako lepo. To su lepe pesme, ima jako puno pesama iz različitih perioda. Međutim, ove pesme koje ja pevam, one se nisu mogle pevati na pozornici, niti su se na radiju čule. One su se samo mogle tu tako kad porodica sedne pa zasedne pa da peva. To je bio jedini auditorijum. Zato se zovu astalske. Naravno, to hoću da kažem. Zbog toga se one zovu astalske. I svi drugi koji sede u kafanama i pevaju, i svi drugi koji sede u nekim drugim prilikama kad pevaju. I to su pesme koje se mogu pevati, ali nisu astalske. Ove su deseterac, imaju tu svoju pouku i poruku kako se valja živeti, gde je čije mesto u društvu. To je, kako da vam kažem, to su duhovne, više duhovne pesme. To su pesme koje uče da se nedeljom ne radi, znate. Na crveno slovo, naročito. Da bome, da se ne radi, šta biva ako se radi. Pa onda šta biva ako se kune devojka? Šta se dešava? Pa devojka kune pa kaže. Koji kaže da sam, da sam ja bolovala, da sam bolesna bolovao, nikad ne ustao. Kažu da je najteža devojačka kletva. Devojačka kletva, da bome. Bolovao, nikad ne ustao. Onda kaže, ne mogu sad da se setim zato što nisam u početku te pesme. Da, vi imate priču u glavi, ja, ne možete da izvojite samo jedan stih i to je normalno. I tako da kažem, to je jako, jako interesantno. I te su se pesme pevale i onda kad je u porodici bila žalost. U kući moga ujaka, moga dede. To su tugovanke onda. Pa nisu to tugovanke, ali one se ne smatraju kao razonoda. Da, da. One su nešto što obaveštava. Što obaveštava kako treba živeti. Jedna od pesama je, recimo, to sam pevala u Sremskim Karlovcima u oči Božića, jednom to nam je mati uvek pevala na Božić. I kaže... Ja mogu samo tekst da ispričam malo i gospodinu, pa da vidi kako su lepi ti naši tekstovi. Nikola se na raj naslonio, pa na raju vrata otvorio, pa iz raja upakao gledi. Di se muči udovica jela. Jeli goru ruke do lakata, od lakata do belino kata i oba dve noge do kolena. Pita jelu iz raja Nikola. Oj, bogati udovice jelo, šta si tako sagrešila mlada? Te ti goru ruke do lakata, od lakata do belino kata i oba dve noge do kolena. Kad me pitaš, pravo da ti kažem, tri put sam se udavala mlada, imala sam troje pastorčadi. Jedno veli daj mi vode majko, drugo veli daj mi leba majko, treće veli opaši me majko. Koje veli daj mi vode majko, gorkim sam ga otrovom pojela. Koji vele daj mi leba majko, crnom sam ga zemljom naranila. Koje veli opaši me majko, ljutom sam ga gujom opasala. Pa mi gor ruke do lakata, od lakata do belino kata i oba dve noge do kolena. Da, drugim rečima upućuje na to da se zlo zlim vraća. Jeste. Tako je učen, tako je naša hrišćanska vera učila na jedan fini, slikovit način. Da treba bolji, biti dobar i ispoštovati svakog. Jeste, da ne može biti bolji. Zato kažem da su se te pesme pevale i tamo, recimo o svečarima se pevalo, bez obzira ako je te godine, recimo, neko i umro. Ako je stara osoba umrla, ali to je prilika da se skupe ljudi, da svi dođu. Znate,
ti svečari naši u Sremu su jako puno značili. Mi smo se tu učili svojoj veri i religiji i tu smo se učili pravilima ponašanja. Ali nismo mi išli sad kod jednog, sad kod drugog, kao što je slučaj to u drugim krajevima naše zemlje. Idemo kod jednih, pa pojedemo žito i kolača, pa probamo, pa on s nama priča, pa mi idemo dalje. Ne. Domaćin je išao s jabukom kod svakoga i kaže, zovem te da dođeš. I onaj koga je pozvao, on poljubi tu jabuku. I kaže, doći ću, gledat ću svakako da dođem, dobro, neko dođe, neko ne dođe. Znači, samo s jabukom dolazi. I to se obično ide, večera se pravi. A za ručak se prvo ide u crkvu. Pa se, ako je neko došao sa strane, neki prijatelj, onda i taj prijatelj ide sa domaćinom u crkvu. I ne počinje da se jede dok se oni ne vrate iz crkve, kad donesu naore i šta ja znam. E, za veče se pravi večera. Mi deca sa strane sedimo, a odrasli, oni sede i pričaju. A uvek ima neko i ko je bio u vojsci, i ko je bio u zarobljeništvu, i ko je bio u ratu, i šta ja znam. U Pečalbi. Da, nije, niko nije bio u Pečalbi, u Sremu nema potrebe da se ide, oni u svojoj kući rade to što rade. I onda oni pričaju. Tako da se mi upoznajemo sa tim načinom ponašanja u toj našoj seljačkoj, patrijarhalnoj porodici. I zato mislim da tim pesmama bi trebalo posvetiti više pažnje. Ja sad kad vidim kad se svadbe prave, sad ne vidite ko je kome bio u gostima. Fotograf ide, mladenci idu čeloleđa kod svih. I to, znate kome ide to u prilog? Pa fotograf, on će imati toliko snimaka koliko je bilo bračnih parova na toj svadbi. A nekad je svadba bila jedna i onda vidite koliko je deveri imala snaga kad se udala, koliko joj je ovaj dever bio, sve se to vidi. Da li su bili rukom veženi peškiri? Naravno. I da li su bili bogati svatovi? Kod svih bogatih svatova svaki je dobio dara, pa neko je dobio dva dara, jedno od mlade, jedno i od domaćice. Znate, i po tome se videlo koliko je koja porodica bila materijalno dobro stojeća da bi mogla da prikaže, recimo, tu svoju svadbu. Nekad se govorilo, ženim sina. A sad kažu, neće oni to. Ja kažem, ajde da ćete da pevamo, da dođem, da vam pevam blago nama, evo nam gostiju. To je jedna od tih naših pesama. Svatovskih pesama. Da, bome. Kažu, ne, neće deca to. Oni sad imaju nešto drugo. To je sada modernističko. Torte, pa šta ja znam, iz ti torti izlazi neke kako se kaže... Neke figurice. Pa nije figurice, nego kao... Baklje. Baklje, da bome i to sve. To sve kod nas nije bilo. Nisu mlada i mladoženja bili važni. Kum je bio najvažniji. A ujak, stari svat, koji je bio ceremonijal majstor i koji je govorio kad šta treba, kada se krene, kada se ide u crkvu, kada se ide na venčanje, šta. Sve se to znalo.